Ćao, Luka Matić ovde. Ja sam, kao što vidite, radimo opet onu igricu koja zove Lecik Man. Znači, vidite sad ovo ovde malo drugačije, nije onako, ono isto da je onaj, kako se mu zove, ono što račica, nego je ovde belo sad. I opet sam pak je stavio u sobu, vidite, tamo je paki, znači on nešto radi, ne znam šta je, što to radi, nešto njuši. Ajde sad da idemo. Znači vidite ovde sad, znači ovo što piše dan, to znači da sam uradio. Znači uradio sam prvu epizodu ovo, drugu epizodu, sad radimo treću epizodu ove ovde. Izgledi mnogo opasni. Ajde da pokušamo da ih pobedimo. 3, 5, 4, 3, 2, 1, ajde više. Lepa muzika. Brom. Čekaj, ajde da uzmemo ovo. Gledajte sad ovo, ljudi. Znači, tamo... Pa pustite me na miru! Što sam ja to kliktao? Ja nisam kliktao da idem tamo. Pustite me, vi, ludaci. Dođi, ja te naučim pametiti. Ali, klikit ćem! Oj. Ujoj. E, prekini tabletu! Što dosta na te što ti šalju? Ajde, bam, bijam, bijam. Okej, znači evo pobeđujem ih, imaju malo poena. Ajde, samo malo približi. Okej, ajde, moram da ih šutne malo u glavu. Ema, nuko je ovo. E, izgubio svoje poene. E, ko ima ovaj najmanje? Uj, sad ima još manje. Okej, znači, to je ovaj. Ajde prvo da uništim ovog, zato što znamo već da on ima... Joj, imam 8 poena. Ovo je nemoguće, ovo je nemoguće. Okej, šutno sam ga u glavu. Ovo izgleda opasno, zato što ima jednu. Bam! Udario sam njega u lice sa tim. Ukliznuo se. Ljudi, on se ukliznuo na ovog ovde. Dođi. Okej, samo imam ovog. Ajde, dođi. To, uspeo sam. Znači, ljudi, imao sam samo 8 poena. Ne, znači, ljudi, to, uspeo sam. I evo, vidiš te, ovde pišu danco, znači ja sam pobedio ove. I u sljedećoj epizodi, mislim u četvrtoj epizodi, će da bude ovi ovde. Ovi ovde će da budu u sljedećoj epizodi. I zato vidite ovde ljudi, znači da će ovaj biti ovde da toksik. Znači da sam sad ovaj, znači da će biti da toksik tu. I onda, da ljudi, pogledajte još jedan pakija kako uživa. Kulira čovjek, znači kulira. I da ljudi, pup, pup. Ćao!